E, ajde vidimo kako majstor Zlaja skida tapaciju. Stručno. Evo, ovo je sa sve šrafom, vidi. Evo, ajde Zlaja tamo da vidimo kako Zlatko snima. Ovo je skinuto ovako sa sve šrafom. E, sve. Sve. To je meni, dobro, nema veze. Evo, znači, sve je svaki šraf. Sve, evo. Izvučajte su propali, ne valjda. Sve tu, vraćene čepiće ovi, sve što treba. Pokaži kako se skida ovo. E, kako se skida ovo, da. Ovo je, skalper. Da, i ovo se skida, ovo se obseče, ovde. Eto. Ovako, to je jedino što ne mogu da im zaštitim, jer to ne mogu da skinem, znaš. Ko je? Mislim, mogu, ali izgubim mnogo vremena. E, to ide tako. Evo ga, i ovo ostaje čitavo. I onda, pazi, samo podigneš ovo i svi motori tu ispustiš dole, čovjek će svaki da kupi se. Gdje da nađe on ovo? Gdje, pa ne možda nađe nikdo. Nigde. Ni u Torinu. Ni. Da. Za domaćina činiće. E, i ostale goste ko padne. E, tako se to skida. Znači, treba da se uči kako se skida, a ne... Pa no, oni su sve iscepali, jedno da vidi, u kanti sam bacio sam. Žao mi je, razumeš? Ali to mora tako da ide. E, to je profesionalno skidanje do maksimuma, da može svako da to posle ponovo vrati. Jer pazi, znaš kakvih imaš ovaj, ljudi zahtevni, vidiš, i to možeš ponovo da zalepiš, vidiš. Ja sad to sve povodim unutra, skinem vrata, perfektno, nema, evo, nema greške. Pa tako je. Čak i lepak je ostao tu. Da, i lepak je, aktivan lepak, razumeš? Što da ovo icepa? Ajmo tamo pobaca, ono, tu ljudima treba, to je glavna zaštita na vratima. Pa I ne čuje se ono. Da, pa to je, ovo što si mi kupio, znaš šta moraš još da mi kupiš, što te molim? Ove, komplet. Dobro. Znači, to, kad tu kad skidam tabu, treba je baš ti tarče. Ovo mi treba, to su projeksi, od svi su tu. A to mora da skinem i Jeleni, i Marini, i Milici plati da bi tu kupili, ne može da bi, mora njim spati. Ono sad. O ne mogu reći to. Skinj onda meni. A ne, neću, kaj bi njima ćete skinu, da. Pa smo ugrali, oni ne mogu reći svoju mamu. Ne, ne mogu. Ovo je to zradi kako se to zradi. Evo, vidiš kao. Evo su tu i brave ove, znači, a ko je ključ, da, evo, pogledaj kako se skida kompjuter. Evo su brave od jednog ključa. Gledaj, molim te. Bodi jedan, bodi drugi. Bravice paljenja sa ključem i kompjuter. Da, ovo je P3 kompjuter. I evo cilindar. Tako se skida to sve. I drugi ću ga skidati. I drugi će ga skidati. Evo, pogledaj. Znači, ako, svi majster, ključevi strukture, to je Zlaja skida, nemoj da kod odbirimo ovo, Zlaja. Da. Zlatko. Ovo, evo. I to sve kad majster Zlatko stavi u kjesu, sa dva... Pa, ja sam se oprao da bi ušao u auto da ne bi sprljio pod. Pod čist, neka žena vozi. Pa da. Kako znaš da žena? Pa vidi, nema ti jedna. Da nisi našao neke dlake u kosu? A, misliš da je žena? Žena, evo. Violeta Edita. Opa! Pa je bi ja njemački znam. A da si našao što će tamo da je... Ovo je puta mi, evo, pa pogledaj trap. Ovo u životu nisam vidio, samo na novi. Da. Pogledaj, to će biti skinuto perfektno. Perfekcija. To volim da čujem, Zlatko. E, isto ćeš mi prije dvojku, debelu kutku, da ne gradimo njih. Možda. To je jedino... Prije dvojka i imbusi tamo. I imbusi, ove torekse, znaš. Znači, u sljedećem videu ćemo da snimamo kako Zlatko skida zadnji trap i kolevku pre njega. Aha. Taš. Da objasni, čeka Zlaja kako se... Pa ja bih volao da i sada neko tu bude, da mu se da para, pošto ne mogu da snimam i da radim. Da. Aha. Rekao je vrat da će da mi kupi ono ovako... Kao rudarište. Da. Ali ja, viš koji se, ja sam vlako... A mi nismo stručni, ali YouTube... E, vidi, to, ne, neću ja da se mešam. To, znači, treba mi ovaj kabel, pošto kabel. Vidi lampa... I to ćemo da kupimo kabel, a? Lampa vaša, ne? Koja je? Ja nisam teo da je otvaram. Ona će biti hvala. Meni moja kaže, nemoj da ih imaš ništa, evo. Ne, sijalica, lampa ne rada. Pa možda crka, a? Ja sam stavio moju sijalicu... Jesi se odjavi? Nisam ja.